Pa su drugar mi pije me kafe naši roksokak i to mi reći da kupi me jedna grepka i ja sam mu rekao da si ja probam srećata. I dobiv jedna 40 denari, zemav ušte jedna grepka i mi se padna kje sportaš. Redovno grepka? Pa da, redovno igram igrate na sreće na državna lotarija na Makedonija. Ovo mi je prva državna nagrada? Pa da, pa ovo, pogledam. Hvala. Dobro, izdruži.